Legende noćne smene. Evo nas u Atrik Boksi firmi, sa mnom se nalazi i Dragan koji je prijavio Miću kao legendu noćne smene. Dragane, zašto ste prijavili Miću kao legendu noćne smene? Pa ja sam prijavio mog dragog kolegu Miću zato što je on jedan prvo sjajan čovek koji već jako dugo godina radi kod nas. To je čovek u kojeg svi imamo jako puno poverenja. Od kad radi, ni jedan problem se nije pojavio, apsolutno ni jedan problem, nikada. Taj posao koji on radi, to je jedan jako težak posao. I zato je za mene Mića legenda noćne smene. Pronašli smo Miću. Mićo, vaš kolega Dragan vas je prijavio za legende noćne smene i mi smo čuli da ste vi jako pošteni i vredni i da uvek mogu vaše kolege da se oslone na vas i da nikad niste napravili nikakav problem. Da li ste znali da oni misle sve to o vama? Ne, nisam znao. Hvala im velika. Oduševljen sam sa njihovim potezom, sa njihovim odnosom prema meni. I drago mi je. Kako izdržavate noćne smene? Pa, svaka noć je teška kad se radi. Ali se savlada. Mala šetnja okolo, traženje prostora, gledanje i tako, malo televizor koji nam je uteka u svemu tome. Zato Grand Kafa Black & Easy ima jedan poklon za vas. Ovo je poklon za vas, jer hoćemo zajedno da pogledamo šta to imamo u ovoj kesi. Tako da ne. Evo, imamo tu kesice kafe Black & Easy. To je poklon za vas. I šta još imamo tu? Imamo neke šolje. Šoljice. Koje dobijate na poklon, kao i ketler koji ćete dobiti na poklon. A ovaj ću poklon podeliti sa svojim kolegama koji su me i predložili za ovo sve.